Otac Saše Lekića nije ni slutio da će jedna šetnja sa komšijskim psom i drugovima njegovog sina jedinca stajati života. Nakon svađe sa 26-godišnjim Mirkom B, navodno zbog psa, došlo je do tuče sa kobnim povredama. O brutalnosti ovog događaja svedoči Dragan Lekić, koji je sina prepoznao po ožiljku na kolenu. Povrede glave su bile da ja njega po glavi nisam mogao da prepoznam. Znači, apsolutno ništa na licu njegovo nisam mogao da prepoznam. Oči su mu bile iskočile ovolike, da to bilo nenormalno. Crni je bio u licu, crši njegova majica. I surovo prebijanje maloletnika iz Rekovca na autobuskoj stanici od strane šestorice mladića metalnom šipkom, nakon čega je zadobio teže povrede na glavi zbog obeležja nekog fudbalskog tima, samo govori o sve većoj agresivnosti kod mladih. Mladi ljudi reaguju na ove sve promene dvostruko. Prvo, imitirajući odrasle koji se, da kažem, u nekom ranijem periodu koji su se ponašali vrlo agresivno, tako da su i mladi naučili te obrasce ponašanja, a sa druge strane niko ne sprečava destruktivno ponašanje. I mladi Kragujevčani kažu da je sve manje dobrih uzora u društvu i da se često konflikti rešavaju agresivnim ponašanjem prema drugoj osobi. Pokušam da izbegnem konflikt. Kako? Ako može, pa rečima, ponašanjem, ne znam ja šta da vam kažem. Ako može da se izbegne, pričom, razgovorom, bilo kako može, ako vidite da ta osoba jednostavno nije za taj razgovor, onda pribegavate nekim lakšim načinima. Lično nisam nailazila na situaciju, ali po gradu i generalno dosta ima i mislim da je uzrok to mlađe ponašanje, mlađa generacija, poremećeni sistemi vrednosti i slično, zato ne znam, koje proizilazi iz muzike koja se sluša. Ovakve obrasce ponašanja mladi uče prvo u porodici, zatim u školi, okruženju i celokupnom društvu u kome su sistemi vrednosti poremećeni. Agresivno ponašanje je preslikani model koji se nosi iz porodice. Naravno, roditelj nije rekao detetu idi na ulicu pa se tuci, ali sigurno je dete videlo i agresivno ponašanje i oca i agresivno ponašanje majka i agresivno ponašanje između brata i sestre, brata i brata. Sigurno je to jedan model ponašanja, jedan obrazac koji je svojstven pojedincu koji izađe na ulicu i spolja to agresivno ponašanje. Odgovor na pitanje koje sisteme vrednosti promovišemo neće pomoći da se ublaži bol roditelja za brutalno prebijenim sinom, ali može uticati na društvo kako bi se sprečilo nasilje.